zašto je Đuđa... Sada ovaj jezik je ovaj da, interesant. Da, Đuđudan je vrlo važan. Zašto svi Goranci dolaze, jel? Goranci su kao deo srpskog korpusa posljednji islamizovali u tom delu. To je negdje pri kraju 19. Kraj 19. veka, zapravo pred raspad Otomanske imperije. I ono što je jako važno, oni su sećani na pravoslavlje dugo baštinili i kad im su im zabranjene slave, prosto zato što su prešli u islam, oni su, svi su svoju slavu porodičnu zapravo kroz Đuđadan slavili. Znači, Đuđadan je bio i paganski praznik, nije mogla hrišćanska crkva da ga iskoreni. I onda su svi, ako je neko imao Sveti Sava, Sveti Jovan, svi su svoju slavu zapravo na Đuđadan slavili. Tako je. I dan danas, i 99. godine, nakon povlačenja naših bezbednosnih snaga, kad su UČK i međunarodne snage, pre svega UČK, pokušali da zabrane proslavu Đuđadana, i da ga nazovu da je to sad neki hođin dan pod uticajem velikog fundamentalista. Šta hteli su da zabrane prevaz? Da ga, pošto ne mogu da zabrane da se slavi taj dan, da se narod okupi. Oni su pokušali da ga preimenuju i da mu daju drugi značaj.